Pozdravljam ti prije sa ti današnjem klipu snima Dead Run, kao što možete da vidite, i možem da krenem. Ja sam Killer, on je Runner. Kon. Mislim Candy. A ne mogu, brate, laguje mi. Nije nego nestalo ovo dole, pa si upao. Nije, nego mi laguje ovo miš. Opet sam Killer. A ja opet Runner. Brate, ček, stani, nema ništa ni kreza. Što? Ona je tamo... Koji debil, brate. Stoji nešto. Ja ću da ga kikam. Kiku. Jel stoji dalje? Ne znam. Opet si! Brate, ova igra ili će da zeze, ja sam ga kikam. A daj previše! Hoću ja sada da budem valjda killer. Diskonektovao se. Kikao sam ga. Hoću. Nije se on diskonektovao. A daj! Ne još da igram ovo više. Sad ću ja. Ti. Fuck. Izgleda da mene sudbina hoće. Hoću sudbina. Jebem ti! Gledaj sad kad opet budem killer. Ujeno izdu. What the? Sada ću ovako otrči. Pa skoči! Šta ti? Šta tako? Opet sam killer. Ovo nije fun. Brate, ako nastavim da budem ovako killer, sve... Uvijek se. Ja ne znam da igram, da igram. Ako opet budeš killer... Opet sam... Ako i slijed, ide evo. Ide evo. Daj Bože da ovog puta neće biti. Šta je ovo? Uuu, meni ti je nešto profesionalna hilja tu na neko dozignuć. Mislim je ti? A-a. Samo ne stane, to stane, to samo. Kompjuterski bukva. Opet. Ja neću odigram. Opet sam killer, brate. Brate, ovo ljudi će gledaj. Neće gledaj, zato što ja svaki sekunde umiram. Čekaj, stani. Opet sam killer, šta je da stopiramo do sljedećeg? Eko je, evo nas. Posle pola sata. Ja šta, brate. I sada čim završimo? Ja šta. Uuu, gdje mi došlo? Škako mi se ovdje prikazalo, baš tačno ispred nosa. Prerano si baš. Ne pali. Ubija sam te. Konačno, nemoj. Ne. Ne. Dobro je! Sada mene hoće. Da. Da je Bož dostane tako. Ne! Ja sam za malo upao tamo. Ovo je tu malo fali. Pa da. To je to isto. Ovo je bio probrat. Skočio sam te, ti se napalio i onda sam nazad. Aaaah! Jesam te oduvao sa snegom. Pa nije to bio sneg, to je kao trambolina. A da. Jesam te oduvao ja. O, sad sam killer, pa dobro možda... E, pusti me sada, nemoj ovo da mi uništavaš. Okej. Koje? Ma nije to samo. Ne može. Neki ion se konektuje. I upao sam na kraju videla za znači. Znam, videla sam. Kako bilo kila ovo prikazano. Vidjet ćeš, ako ostane. A znam, brate. E, jesi ti sa mnom? Jeeeee! Nisam. What? Pa i fail. Jeeeee! Sam prošao ko prone. I ovaj, you run! A, ne! Jesam tu bio? Da. I njega!
Da. Ne, on je bio već pozadi. Oh my god. Ja sam... Ne se mi spali ovog puta. Stani idem ja prvi. Ja ti oslobodim prostor. Ja umro sam. Oboj... Obeži pre, nisi mi oslobodio prostor, nego mi se... A nisi trebao iza mene ti ideš, brate. Pa ti da mi oslobodiš prostor. Pa da, da vidiš. Ja sam kjela. A ne obe. Ok, ja idem sa suprotne strane. Ne znaš što sam ovo radio. Ne pojma. Evo su oni. Disconnectovao se ovaj. Iznervirao se. Vjerovatno. Jesam uspjela? Ne. To je sneg te je od uva uspjela. Brate, meni zalagalo. Ne. Promijeni mapu. Map. Ok, neka bude, pošto već dugo neće trajati. Minigame. Znači ja sam umro. Samo vam kažem, ja sam loš runner na ovoj mapi. Dobro. Tako da ako me vidite, se ne ljuti. Kako mi zavrtalo? Opet! Sam te odbacio? Da. Opet sam te odbacio. A nije fora! Nije fora. Ja volim ovu mapu. Imaš da teški jedan. Ok, idemo zajedno. Ovdje nema killera. Nema. Ovdje su svi runneri. Ne, ja sam udario umjesto da skočim. Kako sam ispala? On je fora. Ja sam totalno zaboravio da igram na ovoj mapi. Ja sam ovo... Gleo. Op. A, jeb, na kraj. Ja sam skočila. Gle kako ti ideš. Nije, meni neće skočiti. Vidi kako kod mene je cool snimak. Ja sam skoro došao na kraj. Kod mene neće skoči. Sve ne? Da. Pogledaj. Skučio sam se. Nije te mučilo ona tokom igre. Evo. Google ona. Koji? Nije. A pa ti si umro. Ili sam ja umro. A ja skočim i ona me vrati. Oh my god. Ajde završim ja ovo. Da probam ako stignem do kraja mape da završim klip. Znači ako pobedim mapu. Ako pobedim mapu, ali ako dođem ja do kraja, sad završim klip. Ej, ej. A neće ja skoči nikad. Još me je sada zaglavilo. Kod treba se ide polako da ne bi... A kako se ide polako, meni ne zaskoči. Ne tu kod tebe, nego ovdje kod mene. Gle, kod mene je laga. Joj, ne. To laga da ne može više. Sljedeći put snijam na moju drugu igricu. Jer ja ni prvi deo ne mogla preći. Pa dobro, uzet ćemo neku lakšu mapu. Dobre. Evo. Jebem ti. Moram da ću neći smiriti. Sasvim te razumijem. Beš bre, ja ću na... Ajmo da... A promenim ja pokubaka te moram. A brate, vidi koliko snijamo, treba da završim. Pa hajde. Ajde završim. Okej, sad iza mene. Deći. Ma da umam. Ajde završim. Gdje ćeš? A čekaj, ne znam gdje si. Kad su za nami? Srki.
Ok, ljudi, kao što ste čuli, to bi bilo e, to. E, stani, stani. Hoću ja da završim. Ti si se počeo. Dobro, ajde. Ok, ljudi, to je bilo to što se tiče ove Dead Run epizode. Ako vam se svidjela, obavezno bacite like na ovom klipu. Znači, možemo iskupiti bar 10 lajkova na ovoj epizodi za sljedeću. Dobro, ljudi, to je bilo to. I mi se vidimo na kojoj naravnoj epizodi. Ćao! Mua.